U osnovnoj školi Lazaka Lazarević tradicionalno za vreme zimskog raspusta realizuje se zimski kamp. Ovogodišnji pod nazivom Sinonim za znanje, Lazino sveznanje, organizuje se sa ciljem da učenici sa teritorije grada Šapca kroz druženje, zabavu i igru prošire svoja znanja. Osnovna škola Lazaka Lazarević već 7. godinu za redom realizuje zimski kamp u vreme raspusta i pruža priliku učenicima sa teritorije grada Šapca da na mestu zabave, druženja i učenja kroz igru prošire i utvrde već stečena znanja. Ovogodišnji naziv teme nam je Sinonim za znanje, Lazino sveznanje. Ciljna grupa su učenici od 1. do 4. razreda u okviru teme Moj grad, mali Pariz i učenici viših razreda od 5. do 8. razreda u okviru različitih radionica koje su kreativne u vezi sa geografijom, sa zanimljivom psihologijom, sa likovnom kulturom, a novina ove godine nam je i pružanje podrške i pomoći učenicima za polaganje prijemnog ispita iz srpskog i matematike. Tokom 2 dana učenici će kroz zanimljive radionice razvijati kognitivne i manuelne veštine, a svaki učenik će biti u prilici da u sali škole pokaže svoje veštine i na sportskom poligonu. Kako sam čula, očekujem da bude što zabavnije i da bude što lepše. Šta ti se najviše sviđa od onih predmeta koje su ovde predviđeni? Najviše mi se sviđa to što će biti geografije. Očekujem lepo druženje i zabavne predmete i mislim da će biti mnogo zabavno. Lepo druženje, lepo društvo i da se naravno pre svega lepo zabavimo. Verovatno imaš svoj omiljeni predmet, koji je? Naravno, omiljeni predmet je geografija. Da jednostavno objasnimo svojim vršnjacima nešto malo lakše nego što bi nastavnik objasnio, kako bi mogli da urade više zadataka na završenom testu koji je uskoro. 3. dana kampa 13. januara biće organizovana radionica za nastavnike škole koji će imati priliku da uspešno savladaju određene tehnološke zahteve koji će im omogućiti kreiranje i izradu filma u cilju poboljšanja kvaliteta nastave. Tokom realizacije predviđenih tema na radionicama sprovode se sve propisane epidemiološke mere u cilju obezbeđenja uslova za bezbedan boravak u školi. Završetak zimskog kampa obeležit će podela zahvalnica svim učesnicima.